kažem ti, ja opasna je Vera. Šta je bilo? Kevo da opratio neki frajer. Tata, znaš kako je zgodan? Pa zašto? Ona je slobodna žena, može da radi šta hoće. Mnogo je zgodan. I mnogo mlad, znaš. Pa s obzirom da je februar mesec, prorade instinkti. A vi ste malo poranili. Imao sam neverovatan san. Kao dolazim ja na sobstvenu sahranu. Ceo jet set je tamo, gomile ljepotica, ličnosti iz javnog, političkog i kulturnog života i svi usveljeni zbog mene. Ti opet ideš u radnju? Imam osjećaj da je baš sad u prodavnici. A pričajte vi, ja slušam. Jedino samo nešto da kupim i odmah se vraćam. Pričajte. Pa to može tako. A kako da ne može, to je geštalt terapija na daljinski. Pričajte. Znači, svi su ucveljeni zbog mene, a najucveljeniji Naomi Campbell i Claudia Schiffer. Izvolite. Ništa, hvala. Hvala lepo. Tražite nešto? Ma ništa, nešto mi tražite, kože. Sve u redu. Ako mogu da vam pomognem? Ma kakvi, hvala lepo, doviđenja. O čemu se radi? I treće prase. Treće prase se nasmeja, ha, ha, ha. Imate li vi uspavnu lepoticu? Imam. Pa tome čitajte, ne to o prasićima, odmah ogladnim. I za sedam mora, i za sedam planina, i za sedam gora, i za sedam brda, i za sedam polja. I za uveta. Šta i za uveta? Češkajte me i za uveta tu. U jednom dalekom kraljevstvu živjeli su kralj i kraljica. Šta? A što potrošila regenerator za kosu? A koliki nje račun za mobilni telefon? A koliko košta njena košarka? A što svu dostane dlaki po kupatilu? Eto, molim vas, pristajem na sve vaše uslove. Dobro, ajde. Tata, da ste vas dvojica par? Ne razumijem kako misliš par. Pa idete u bioskop, u poslastičarnicu, držite se. Imam s njim u poslastičarnici. Pa zato što ste par. Ma kakav par, dete? Pa gejovi. Ha? Mićo. Mićo. Šta radiš tu, Mićo? Spava. Izbacio sam ga napolje. Ima gastritis. Ja ne znam kako ste izdržali tolike godine sa njim. Mićo, za tvoju radu. Za tvoju radu. Jedan, dva, hopla! Dobrodošli u hotel Bludne radnje, 200.000 arki, ali sam vas odrao. Plati, devojko, plati, ako nemaš, može u naturi. Mićo! Ma, čekaj, da sam ošalio, ne misli ozbiljno. Pa da pati, šta se ti više da se ponižavaš? Ko se ponižava, šta ti pada na pamet? Gospodin Jovanović je najdraži gost. Znaš šta je to žirant? Nemam pojma. Pa onaj ko danas ima žirante, ima budućnost. Što ovaj prodavac divan čovek. Koji prodavac? Naš, ovaj lep, visok, crn. I hladi se kuća. Kada je pilot rekao hoće li ova lepa gospođa da putuje? Ja ne znam zašto slepim ljudima dozvoljavaju da voze avion. Meni je pilot rekao da sam lepa gospođa. Pazi kada ćeš ti tako nešto da doživiš. Nadam se nikad. Janjo, ulazi, dosta je bilo. Odlično, samo ti viči na mene. Dok se tvoja omiljena ćerka baškari u avionu za Beč. To je studijsko putovanje. I ti si poverovao. Pa ona će da studira u budicima Marije Hilferstrasse. Meni je rekla da će studirati secesijom. Dobro da joj nisi dao i viza kartice. Kako kaže da nisam? Ja ne mogu da verujem, pa ja kostam, vrlo dobro, ja idem na Zlatibor. Pa shvatiš a jedno, će da, ostari, da si ti mlađa i da Maja mora da putuje. Pa da, ti ćeš mi ću ceo život da otplaćuš tu secesiju. Dobro, ja mislim da je bilo bio u pravu, ja stvarno treba malo se zateknem, moram malo nešto da skinem, nešto da odem, moram da sredim kosu, da sredim tenis. A zašto ne probaš sa zamenom stara? Ljudi, da li će neko da reši moj problem? Tvoj prvi problem je u avionu za Beč, a tvoj drugi problem je fizika za sedmi raz. Ma ne, marš u sobu tamo, ja
ću ovde, Mićo, da izvršim nekakve promene. Vidi, ovde ću da stavim sliku, tamo cveće. Ovaj stari tepih out napolje, sva starudija out. Pa dobro, gde misliš da živiš ti se jedne od najstarijih komada namještaja u ovoj kući? Ok, meni piloti daju komplimente, tebi ljudi ustaju u autobusu. Izvini, to je bilo samo jedan put. Ljudi, imam jedno važno pitanje. Reci, Janjo. Šta je to 69? Kukova, ne znam, matematiku. Dvocifren broj, crno dete. A šta je ako nije broj? Ja ću ti objasniti šta je 69, ali do godine, okej? Okay? Pa mama, ali jedina ja u odeljenju ne znam šta je to 69. Do godine, sam rekla do godine. A dobro, šta je onda misionarska poza? Misionarska poza, to što je što bez veze, ono, za matorce. Dobar dan, tetka Vera, izvinite što nisam zvonila. Pa malo sam, ono, pobegla od kuće. Što si pobegla? Da nisi trudna. U petaš. Ma ne, nego matori nije hteo da me pusti u Beč. Sad se posle 20 godina setio da je otac, pa hoće kao sve da mi nadoknadi. Prvo je hteo da me vodi u bioskop, pa onda na vašar, pa onda kao da krademo u bajadere. Kad sam mu rekla da više ne krademo, on se naljutio. Kaže, ti je rekla mama? Ništa, ona je lepa. E, saka mama je lepa, ti treba da se javiš tome tati da ne brine. Ma onda brine. Kad... Ajde, macu, ulazi za. Kada sam se prošle godine vratila sa mora, posle 15 dana, on je pogledao stvari i pitao me, jel ideš negde? Pustila Janju da bude sama sa njom. Ja, što da ne? Pa ta devojka ima toliko seksualnog iskustva da može školu da otvori. Ne, ako otvoriš školu ti možeš da upišeš prvi razred. O čemu pričaju? O matematici. To 69. Odvratno. Što? Zoveš Ćale tamo? Ma ne, imam nekog tipa koga maltretiram uvek kad se izbedačim. Ima već jedno dve nelje kako ga cimam. On uvek poludija, meni super. Pa i sad. Halo, Džiberu. Pa ja sam seljačina. Što je nabavio si lovca? Sva sam pretrnula. A jeli, koga ćeš sad da loviš? Halo, Džiberu. Sad kao ćuti. Pa spusti on. Ma ne, to ti je bre borba nerava, on uvek prvi popusti. Evo ga. A nisi dugo izdržao? Ali imaš pogan jezik. E, zvaću te kad se malo smiriš. Džiberu. Ti je lakše? Super mi je. Samo nemoj opet feng shui ako Boga znaš. Namještaj u ovoj rupi je loše raspoređen i zato meni ne ide u životu da sam kao mlada imala bolje raspoređen namještaj. Možda nikada tebe ne bih ni srela. Bog mi je poslao onog pilota da me podseti da još postojim. Ajde, patkic, ajde. Tu, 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 tu. Ču, tu ćemo frižider. Nemoj, molim. Šta nemoj, molim te, patkica je rekla. Dobar dan. Moja čerka je opet nešto uradila. Nije, gospođo, nema više ljutnje zbog muža, šta više, nema ni muža. Ju, da nije ne devo. Nije, dao Bog, nije. Samo me napustio. Kaže, suviše sam ljubomorna, ja ljubomorna. Kao da ja ne znam šta su muškarci. Ako ih ne držiš na kratkoj uzici, odmah podivljaju. Vi ste vašeg držali na kratkom kanapu, pa ipak podivljao. To im je u krvi, svi muškarci su glupi. E, za šta radite? Tražim muža i prodajem kreme za negu svega. Mislila sam da bi vi bili zainteresovani. Mislim, vi odlično izgledate, ali fali samo malo nege. Samo malo. Znate, jedan pilot šta je meni danas pustite rekao? Pustite pilota, pogledajte ovo. Za negu lica sa jojovom, za negu podbradka sa baobabom. A ovo je neverovatno. I za lice, i za pete, i za podbradak sa ekstraktom jojove, manga, kukute i bilobe. Ima da vas zategne, a i vaše mužu bi prijelo. A gde vam je muž? Ja nemam muža, imam bivšeg muža. A bivšeg, je li? Tako znači. Moje poštovanje. Ja sam Mića. Poštovanje? A vi živite zajedno? Da, za sada. Moramo. Lep stan, lep stan. Znači, vi imate zasebne sobe, a deca imaju svoju, fino, fino. A vi, gospodine Mićo, kako ste? U kom smislu mislite? U smislu prostate, noćnih mokrenja, erekcije. To sam odlično. Slušajte, uopšte nemam nameru kupim vaše kreme od jojobe. Tako svi kažu i na kraju kupe. Molim, znači da napustite moj stan? Vaš stan? Zar ovo nije zajednički stan? Jeste, i mene zanima vaša jojoba i bilo. Ti zanima, Mićo, ti se radi. Gospodje, što se vi nervirate? I što vi uopšte više niste u vezi? Šta se vas tiče, šta on stavlja na svoje lice, na sebe uopšte? Ma baš mi brini za jojobu i za biobu, ja se samo brinem za decu. A gde su deca? Pa gde bi bila, tu su. Gde ste, lutke, gde je Maja? Beču. Nisam ja kriva, meni je vaš muž dao telefon. Ne brine, lutko, ja sam sad slobodna žena, do duše nadam se da ta sloboda neće da potraje, ali dosta o meni. Da li vas dve želite da se udate? Želimo. Naravno da želite, a da li je to lako? Nije. Naravno da nije. A šta je potrebno? Da bi se devojka dobro udala i bila obožavana. Maska od blata da otvrdne obraz, minerali iz mrtvog mora, algi iz južnih mora, planktoni iz severnih mora, a iznad svega biloba i jojoba, pa da vidim je li majka rodila tog somaka i sve to neće da proguta. Dakle, šta je potrebno da bi se devojke dobro udale? Biloba. I jojoba. Bravo, lutke, bravo.
Nije mi jasno da prezentacija usisivača može nekog toliko da raduje. Vidiš, mene raduje. To je meni prilika da se družim s ljudima, da viđam ljude posle robije sa tobom, da se resocijalizujem. Naravno da dobijem besplatni masažer ako skupim dovoljni broj poena. A koliko poena? 18. Je li počela prezentacija usisivača? Dođite za pola sata, molim vas, dogovorili smo se ništa da ne pitate. A koliko treba ovi poena za masažer? I ovo kad si zvala. Što da ne? To će biti prezentacija... Pa nije važno mentalno stanje, nego platežna moć. I besplatni masažer. Ko je ako skupim dovoljno poena? A koliko poena treba? Ma rekla sam ti 18. Znači, Maco, ti ćeš mrtvo more, ti Janjo planktone, a obe ćete jojobu. I bilobu. I bilobu, bilobu. E pa, da ne dužim više priču, meni se vaš otac sviđa. Čiji otac? Vaš. U ostalo mene možete zvati mama. Od uvek sam maštala o tome. Dobijem gotovu decu, ima ko meni da se brine u starosti, a grudi ti se šta? Ne opuštaju. E pa, gospodine Miću, vreme je da osetite laganu atmosferu ezoteričnog ulja za masažu sa diskretnom notom lotosa. Sa velikim zadovoljstvom, izvolite. I zatvorite vrata da vas ne gledam. Nego šta, nego ću da zatvorim. Spremni? Spreman. Ma ja ti kažem da se radi o mom ćaletu. A ja sam tebi lepo rekao da se ona zaljubila u mog tatu. I u Miću. Izvini, na šta fali Mići? Pa Mići izgleda kao da ima kornjaču na glavi. Ti imaš male grudi, Maca. To si čula od Maje. Čuti se. Halo, seljačino. Pa ja sam džiberu. Daj ka malo meni. Daj, daj. Halo, budalo. Janja, kretenčino. Janja. Samo se vi opustite. I kažete, razveli ste se. U neku ruku. Ne verujem da ste vi krivi. Pa nije u pitanju krivica. Znate, ljudi se prvo zavole, onda naviknu jedni na druge, godine prolaze i onda počne panike, eto. Sigurno ste pravično podelili nekretnine. Na šta mislite? Pa na kuće, placeve, imanja. Jel vas ovaj miris podsjeća na mandarinu? Mene više na lubenicu. Tako mi je drago što ste došli. Kako ste? Kako može da bude čovek koji je celu nedelju proveo učeći decu? Pretpostavljam ispunjeno. Da. Naročito kad vam kažu da je Jovan Cvijić bio prvi čovek u kosmosu, a da su stari Grci bili pravoslavci. Da, ali mislim da ima dobre dece. Janjo! Dobra deca postoje samo u bajkama. Šta je bilo? Janjo, vidi ko je došao. Dobroveče. Vi zbog prozora? Ne. Onda zbog biologije? Ne. Jel učiš? Tu mi je drugarica. Mogu misliti o čemu pričate. O školi. Jes. Ajde, nastavi, nastavi. Opsednuti su seksom. Samo o tome pričaju. Ja ne znam kad misle da je vreme za lepu književnost. Verovatno kada prođe vreme za seks. Ovo je gospodin Jovanović, moment. Ko? Ovaj iz Ormana, u gaćama. A taj Jovanović. Jel osjećate kako otrovi napuštaju vaše lice? Osjećam, osjećam. A kažete nekretnine nemate? Sem stana nemam ništa. Ovo kao to malo steže. Odlično, tako treba. I Saše kafica. Super. A vas zanimaju usisivači? Ja, da, to mi je strast od malena. Žene i usisivači. Vi ništa udati. Zar se to toliko vidi? Ne vidi se, ali ja imam razvijene instinkte. Vi morali da ste mnogo bili u životu. U stvari, ja sam. Samo eto, nije se niko našao. Ja sam se našao, ja sam tu. Što ste vi na valentni? Trudim se, trudim se. Znate kako se ono kaže, svaki izbirač nađe otirač, a ja sam savršen otirač. Slušaj, učiteljice, kad se završio sa sivačima, da odam kod mene gore stan, da ja tebe malo... Ivanoviću, šta lupetate? Srce ću vam išupati. Vi ste rekli slađu. Slađu, da. Ovo nam je mnogo stež. Odlično. Samo se vi opustite. A kažete, nameravate ponovo da se ženite. A kad sam to rekao? A je, učinilo mi se. Znate, ovog puta morate naći pravo. Moram. Uošteži. Jesi videla, sestra, kako su mi zatvorili turističku agenciju iz političkih razloga? A zar nije pisalo da si pijana pevala u autobusu pred decom? Ma laž. Smetala sam krupnom kapitalu. Da. Jeli su muštari stigli? Tu su. Super. Pazi na to je visoka tehnologija. Dobroveče. Dobroveče. Nino, jesi to ti?
Zdravo, Kićo. Pa gde si, bre, ženo? Se sećaš kad smo vodile decu na tjentište? Vas dve ste sarađivale. I nju su sve turističke agencije zvale Nena Uštipak. Kad se ona ugradi u cenu ekskurzije, roditelji misle da je Fruška Gora na Havajima. Pa nije baš tako bilo. A ti si sad ovlašeni predstavnik za usisivače. Tako nekako. I sve ovo usisivače? Jeste, ali može da stane ispod kreveta. Pa koliki treba bude krevet? Veliki. Ovo je rip usisivač. Rolls Royce među usisivačima. Samo ko ima rip može da se smatra da je uspeo u životu. On trese, polira, politira, politizira, usisava, ubrizgava, ubija grinje, ubija bube, ubija sve što mrda. I farba čak zidove, podove, plafone i vrata. Kad ćemo masažere? Masažeri kad skupite 18 poena. E, znaš šta je najvažnije? Najvažnije je što se vrlo lako sklapa. Evo ga uputstvo. Znate vi litvanski? Ne. A suomi? Mhm. Onda verovatno ne znate ni holandski ni danski. Ne. Ja sad moram da idem, stvarno žurim. Skinite, ovo sam mene steže. To je zato što se niste opustili, ovo je prvoklasno blato iz mrtvog mora, malo se teže skidali. Vi čujete što ovo govorim, steže. Sama će maska da otpadne kad sazri. Šta kad sazri? Šta kad sazri? Sad jedino ne znam gde će ovo crevo. Probajte u tu rupu u levo. Ne u levu. Levu, probajte. Sad ne znam. Halo. Čiper, otkud mu broj? Stvarno nabavio lovca. E, odo ja. Pa gde si pošla? Brinut će mi se čale. Pa maco, vrati se. Kakva si? Aj, guraj, guraj. A, znači, trebalo je malo jače. E, sad samo da se uključim. Ajde da vidimo. Evo ga. Pa šta mu je? Nešto neće. Vera, jel imamo špahu? Nema, vidi ko zvoni. Danilo si gurač. Sumnjam. Mama, ne otvarajte mu. Što? Mama! Vidi, Majo, maca sve zakuvala i pobegla. Pa je Džiber došao na vrata i naravno Mića izvuko deblji kraj. Pa po glavi. Užas, užas. A gde izlaziš? A... Dobro, idem. Hop. Up, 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 up. Tu ćemo vrata. Jao. Šta se pre ne možeš? Boli. Pa šta ako boli? Čovjek ti je skinuo masku sa lica. Si ti poručio joj obu za Maju? Jesam, joj obu i bilobu. Telefon! Ko je? Zovu te iz službe tačnog vremena da ti kažu da je 4 posle podne, jer izgleda jedina ti ne znaš. Ajde, diži se i u samoposlugu. Ne znam. Ama Smiljka treba samo da mu glumiš žensku da bi nasekirali njegovu bivšu ženu. Ne znam, Đolo, nisam ja to nikad radila. To je samo večer i odmah vas vraćam. Treba da izgleda kao da se dugo zabavljamo. Stvarno ne znam što. Da nađemo scenaristu, a? Ma oni su budale, mi ćemo da smislimo nešto novo i neviđeno.
Pazi, prvo se vozim u nekom kabrioletu. Onda igram oko šipke. Oko šipke. I onda na kraju se kupam u peni. U kadi. Da, plus frajeri. Naravno, frajeri. Maco, strava si se ovo setila, svaka čast. Još je rekla, ja ću imati problema sa muškarcima u životu zato što mi nedostaje očinska ljubav. I sve to vikala kroz prozorče. Da, da, to je bila suština njenoga plača. A da suština njenog plača nisu bile vunene čarape koje si je terala da ponese. Nisam mogla dobro da čujem. A očinsku figuru si čula? Dete se gušilo u suzama. To što je nisi dala maramicu. Više neću moći dok izdržim, jako sam nervozna zbog svega ovako da znaš. Si ga zvao? Zvaću ga. Zovi ga odmah da rešimo to sve. Zvaću ga odmah. Si ga zvao? Evo, zovem. Ko? Da li je to čuveni Pierre? Zdravo, druže. Ništa, samo kratko. Kad će da mi platiš ono dela? A da budemo u Srebrnom. Mm, ili Teget. Pa gola leđa kao Melanina dodali Oskar. Ali dubog razrez. Ma do guze. Mene zanima poslovna pratnja, nikakve seksualne usluge i to. Da, da. Imate neki katalog? Da, naravno. Izvolite. Da, da. Šta ovo, jedna slika i to vaša? Pa mi smo mlada agencija. A koji ste to vi? Pa uglavnom ja. Užas. Čoveč. Znači, vas dvoje se lijepo slažete. Čim sam videla Miću na koncertu. Na koncertu odmah sam ga zavolila. Ne, ništa vam ne smeta razlika u godinama. Ne, ja volim što je on zreo muškarac. On bio zreo kad ste bili zeleni. Ako baš hoćeš da znaš, nas je spojio seks. On je zver. U krevetu. U krevetu. Tako, Mićo.